Veliko mi je zadovoljstvo, sa nama je večeras gradonačelnik Beograda i predsednik Demokratske stranke, gospodin Dragan Đilas. Kako tebe u ovom periodu od tvojeg poslednjeg gostovanja u ovoj emisiji, postao si predsednik Demokratske stranke, dobio si sina i postao si najnapadaniji političar trenutno u Srbiji. To su tri velika noviteta. Situacija u Demokratskoj stranci nije baš sjajna u poslednjih 2-3 meseca. Pored finansijskih problema, mnogi ističu da stranka ima i kadrovskih problema. Došlo je do isključivanja nekih ljudi koji su dugo bili u stranci. Koliki je problem u ovom trenutku da se konsoliduju redovi, da se nađu pravi kadrovi koji mogu da povedu stranku u trenutku kada joj je najteže sigurno u poslednjih 10 godina, ako uzmemo u obzir rejtinge? Pa ja mislim da taj tim koji vodimo Bojan Pajtića je zaista kvalitet. Zato ima jako puno ljudi koji su završili ozbiljne škole, imaju ozbiljne iskustva i koji mogu neke stvari da promene u Srbiji. Naravno, oni su novi i potrebno neko vreme da ljudi uopšte shvate ko su oni, šta rade. A to su te reforme Demokratske stranke koje traju. Mnogi koji su ušli u DS iskoristili, jer smo jako dugo bili vlast, sada iz DS-a najnormalnije izlaze, prelaze tamo gde je nova vlast. I to je jedan proces koji se u Srbiji obično dešava vrlo često. Onda kada imate jednu medijsku situaciju u kome kada je 20 ljudi u Pirotu, to je svetska vest, pošto je siguran sam da ljude koji sede večeras ovde, to kada izađe 20 članova DS-a u Pirotu iz DS-a, njih to strašno pogodi. Pa meni publika nije dolazila uopšte te nedelje na emisiju. Oj, zavedi, ajde vidim šta je. Ajde da vidim. A ovo je, koliko imaš godina ovde? Pa vratno godinu i nešto, to su moji roditelji. To su tvoji roditelji. Dobro, vidimo da liči na tatu. Da, i što sam stariji, sve više liči. Da. Mislim da je sledeća ta, na kojoj si potpuno go. Dobro, ja sam se plašio jedne druge, moram da priznam. Nešto što bi imao da se. Hvala ti se.